I evo Bilal, 50 dolara. Gigi. Brate, odem se tširati, propišim poznavanje sa Mamićem. Ma Minjo je brat. Evo, možda čujete po čemu je Mamić pozna. Aj brate, molim te, samo, evo, samo jedno. Pošto ima starije raje kod mene. Sam da čujete, maminja. Mičku materinu, džubra, jedno smrdljivo nuni, majmunčino, nemoj me zajebavati, razumiješ me, ti jedan lažov, jedan pokvareni monstrum. To me... E, o to vam pričam ja. A koliko mi je to dosta, mi je toga, baš mi je to... E, ovo vam pričam ja, ljudi moji. E, to vam pričam. Nije ti pukao live, nije ti pukao. Nije, brate, to malo na sekundu nešto. A šta te internet zeza? A, brate, zeza me već godinama, burazer, moli ti. Ali eto, ozbiljno. Ma boga mi, brate. Ma ne može, brate, ovdje stara kaskadna ova, nešto, veze nake, ne, staro sve.